Neko baca igra, pizdete. Da li bi isto sve ponovo uradio da se vreme vrati? Kako da bi? Da možda vratiš vreme, da li bi isto sve uradio? Ne, ne bi došao ovdje. Okej. Da bi hrko dalje, opitno. Okej. Da. Pitanje za... Da će ovo biti, ne bi došao. Ja sam razumio, ne bi došao do ovoga. Pitanje... Da do ovo, pa da, automatski. Pitanje za Miljanu.